Danas pravimo ukusnu pitu od jedne tikvice. Ovdje imam tikvicu, izmerila sam je, ima tačno 561 gram. Odsjeći ću vrh, tikvicu sam oprala i sada ću je narendati sa korom. Rendam je na ovo sitnije rende. Narendanu tikvicu ću posoliti sa prilike pola kašičice soli. Pa sve promešati i ostaviti par minuta sa strane da odstoji i da tikvice puste vodu. U drugu posudu ćemo da razbijemo 4 jajeta. Kad smo umutili jaja, sipat ćemo 100 ml ulja, kao i 100 ml jogurta. Dodat ću i 180 g feta sira, samo ću ga prethodno izgnječiti. Dodat ćemo zatim sir u ovu smesu. Ukoliko je potrebno, dosolite još malo, a zatim ćemo da dodajemo i tikvice, tako što ćemo ih odcediti. Vidite, one su već malo pustile vodu, možete ovako rukama, naravno samo ih operite prethodno. A zatim da dodate ovde. Promešat ćemo zatim sve kako bi se lepo sjedinila tikvica sa sirom i ovom ostalom smesom. Pogledajte kako je lepa. U sve ovo ću sada dodati 200 g griza pšeničnog, kao i jednu kesicu praška za pecivo. Ovo da dodam. Prilike 3 pune ovako kašike brašna. Sve ćemo da promešamo. Evo, mama je ovo lijepo napravila pitu. Biće ukusna jako. Nauljet ćemo posudu. Ovo je pleh neke srednje veličine. Ostavimo sad vrlo malo griza. Kako griza? Lepo, vidiš. Ko to ne može da dočeka? Čekaj, mama samo da iseče. Čekaj, moram ovako da okrenem da se vidi. Može. I evo, pita se ispekla. Tu stavi. Stavit ću tamo. Kakva pita. Stvarno je divna. Ukusna je. Baš je ukusna. Dobra pita? Da. Znači, lepo pita mama napravila? Da. Sviđa ti se? Pa ti si gladna, ne možeš da dočekaš. Tu sad.